21. vek je vek borbe za identitet. I ovo što u prethodnih, sa malim prekidom u vreme korone, što u prethodnih 5 godina uspevamo da činimo baš ovde u otadžbini, a što su pre toga 20 godina ovi naši divni ljudi radili po rasejanju, jeste naša borba i naš doprinos borbi da očuvamo svoj srpski identitet. A on je najugroženiji tamo gde Srbi nisu u svojoj državi, gde su u rasejanju, gde su van Srbije i Republike Srpske, van matice. I ta borba vas koji ste u rasejanju, da očuvate svoje ja, svoje srpsko ime i prezime, srpsku igru i pesmu, tradiciju, istoriju, istorijsko sećanje i pamćenje, jeste tamo gde vi živite najžešća, najteža, ali Boga mi, po ovome što sam uveren da će Beograd imati prilike da vidi u naredna 2 dana, i najuspešnija. Ne mogu da kažem da će ovde pobediti najbolje, jer samo su ovde došli oni koji su najbolji. A vi koji prvi put, ako ima takvih, pratite ovu smotru, bit ćete zadivljeni baš kao što sam i sam bio tada sa malobrojnijom porodicom. Dakle, moj sin je bio tek u 2. godini svog života, supruga i ja, otišli smo 2018. Nenade, ako se ne varam, u Dijetikon da ispratimo smotru srpskog folklora Švajcarske. I ja sam nakon toga ostao bez reči. Nakon toga su prvo Nenad, potom Danilo došli u predsedništvo, dobili smo pokroviteljstvo predsednika Srbije i pozvali ih da ove smotre u buduće organizuju u matici Srbiji ili u Republici Srpskoj. I od tada ste svake godine ovde kod svoje kuće. Za mnoge naše mlade folkloraše koji dolaze iz rasejanja, to je prvi put da dođu u Srbiju ili u Srpsku. I time smo dovoljno uspeli. Ja vam želim ne 27. i 28. nego i 50. i 75. i 100. smotru da organizujete svaki put sa još više ljudi, da imamo što više naših odličnih kulturno-umetničkih društava, da se oni nadmeću u kvalitetu svoga nastupa, u količini srca koje unose u svoj korak i u svoj glas. Uveren sam da ćete u tome da uspete, a Republika Srbija, naš predsednik, naša vlada i svi mi koji vladu činimo i ostale organe vlasti, u tome ćemo vam pomagati sada kada smo mi ovde, a uveren sam i svi oni koji će tu biti u budućnosti. U ime Srbije, u ime Republike Srpske, u ime naroda našeg u matici, želim vam uvek da se dobro osjećate kad se vratite kući, kao što ste se vratili sada, da ovde dolazite što češće i da što više vas se ovde vraća, da ovde ostaje da živi, da stvara, da rađa, a između ostalog da zaigra i da zapeva, kao što ćemo to čuti i videti danas. U to ime proglašavam 26. smotru srpskog folklora dijaspore otvorenom. Živi i zdravi bili, živela Srbija! Čime se ja posebno ponosan, kao ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, to što smo mi 2023. godinu završili sa visokim rastom kad su u pitanju broj nove izdatih građevinskih dozvola, koji je od 11,2% veći nego 2022. godine. Samo u prvom kvartalu 2024. godine nastavljeni su pozitivni trendovi kad je u pitanju naša građevinska industrija. Imamo povećanje kad su u pitanju tekuće cene od 22%, odnosno u vrednosti građevinskih radova za 18,3% u odnosu na isti kvartal prošle godine.
U ime Vlade Republike Srbije, u ime predsednika Vlade Republike Srbije Miloša Vučevića i svoje lično ime kao ministra građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, čestitam vam 64. godišnjicu postojanja Fakulteta tehničkih nauka. Doba u kome živimo karakteriše se kao doba kome konstantnog i dinamičnog razvoja novih tehnologija. Doba u kome živimo je doba kada tehnologije iz korena menjaju principe svakodnevnog funkcionisanja i do pojedinca i čitavog društva. I upravo ovo doba u kome živimo, pokretačku snagu tog doba upravo čine fakulteti tehničkih nauka koje predstavljaju ključnu snagu ekonomskog i društvenog razvoja. Doba u kome živimo je doba u kome profesija inženjera nikada nije bila cenjenija i potrebnija. Od projektovanja i izgradnje infrastrukture do inovacije i razvoja novih tehnologija, do projektovanja i održavanja sistema koji pokreću privredu, inženjeri nesebično stavljaju na raspolaganje svoje znanje i veštinu zajednici u službi kontinuiranog razvoja. Naša zemlja, koja je dala Teslu i Pupina, ima svakako bogatu tradiciju tehničkih nauka. Danas su naši inženjeri na globalnom tržištu radne snage važe za visoko kvalitetne, stručne i inovativne. To između ostalog potvrđuje kvalitet rada naših institucija i naših fakulteta. Međutim, ono što mene posebno raduje, to je što zajedno sa fakultetima i sa onima koji se bave tehničkim naukama, zajedno gledamo u budućnost. Evidentno je i potpuno sigurno da će u budućnosti biti mnogo više posla za naše inženjere i za naše mlade naučnike. Nešto od toga smo čuli iz izlaganja mojih prethodnika. Mi ulazimo kao zemlja u novi investicioni ciklus koji je predstavio predsednik Republike Aleksandar Vučić, Skok u budućnost Srbija 2027. To je ciklus koji podrazumeva velike investicije u razvoj i modernizaciju naše drumske i železničke infrastrukture, vodnog i vazdušnog saobraćaja, komunalne infrastrukture. Inače, mi smo posebno ponosni, 2027. godine mala Srbija, mala u pogledu broja stanovnika i svoje ekonomske snage, biće domaćin svetske izložbe Expo 2027 i te godine, makar te godine, bićemo centar poslovnog sveta. Prvo bih želeo da se zahvalim zaista Patrijarhu srpskom gospodinu Porfiriju na velikoj podršci od prvog dana kada smo u ideju kandidovali. Kandidovao sam pre neke dve godine, a onda zato što je bio sa nama ovde prošle godine, zato što je sa nama i danas i nadam se da ćemo još puno godina, da će ovo postati tradicija i da će zajedno, bez obzira sutra ko bude bio na čelu grada, zajedno sa našom Srpskom pravoslavnom crkvom ovo obeležavati na ovaj način. Zašto? Zbog svega onoga se ne bih ponavljao što je njegova svetost govorila, jer sve ovo stvari o čemu smo sada upravo slušali i je suština na kraju kraju ove manifestacije, te moje ideje da u vremenima kada ta tradicionalna porodica sama po sebi teško opstaje, ali kad pokušavaju da unište sa svih strana sistemski, da pokušamo da očuvamo i da pokažemo da bez nje, kao što je gospodin Porfirije rekao, da bez nje nema onda ni društva, ni države, ni naroda, niti bilo čega. I zato smo se, prošle godine je to bio jedan vikend, ove godine su to dva meseca. I malo sam tu ja i u inat onima koji su pokušali da obesmisle prošlu godinu i koji su pokušali da nam objasne da to nije u skladu sa trendovima koji nam se nameću po svaku cenu. Tada sam im rekao, ako ja budem bio tu, ovo će da opstane. Neće da opstane, nego će da ojača, da oživi i da bude još veće. I želeo bih par rečenica samo da kažem da ove godine Beogradski dan i porodice traju od 15. aprila do 15. juna. Naravno sa centralnim datumom 15. maj koji je Međunarodni dan porodice koji smo obeležili pre par dana. Ove godine smo imali preko 10 bina postavljena u ovom užem centru grada. Imali smo preko 100 koncerata
od klasične muzike, džeza, bluza, pop, rock muzike, na brojnim lokacijama, jeli, kroz ovih 10 bina širom grada. Prvi put smo imali prikazane balete, opere Narodnog pozorišta, pružili smo šansu najboljim mladim bendovima, takođe na onoj centralnoj bini da pokažu šta znaju. A imali smo i veliki beogradski porodični karneval koji je okupio preko 300 dece iz svih beogradskih vrtića, što smo takođe prvi put ove godine organizovali. Uspeli smo da damo priliku i našim kulturno-umetničkim društvima koji nažalost danas nemaju gde ni da se pokažu, iz čitave Srbije da dođu i da pokažu, prvo da pokažu da naša tradicija još uvek postoji i da im damo priliku da ih vidi mnogo veći broj ljudi nego inače. Uključili smo u ove dane porodice i 30 postojećih festivala koji su se održavali jeli, u Studenskom parku i u parku Vojvode Vuka i, kažem, širom ove zone kroz koje smo sada Patrijarh i ja malo prošli. I zaista verujem da će ovi beogradski dani porodice kroz godine koje su ispred nas, prvo da niko neće smeti da ih ukine. Mi smo je proglasili kao manifestaciju od posebnog značaja za grad Beograd. Ona će poprimati svoju formu, jer kao što je njegov svetost rekao, porodica kao nukleus društva i kao suština društva, iz nje sve proizilazi, pa će tako i forma samog ovog događaja, jeli, da se menja. Ali ono što mislim da ne smemo da dozvolimo da se promeni, to je upravo ono kako smo mi svi nastali i kako je ta porodica sama po sebi se sastavlja, a pokušavaju da nam objasne da je moguće i ono što je nemoguće. E, ja mislim da baš zbog toga moramo da odbranimo tradicionalne vrednosti. Pre neki dan sam slušao na televiziji urednicu zabavnog programa Radio Televizije Srbije, gde ova Eurovizija koja je sad bila aktualna pre neki dan, ja moram da priznam da nisam baš neki preterani ljubitelj, nisam je ni pratio, ali sam uspeo naravno iz medija kako je bila aktualna tema da vidim, i bolje da nisam video to što sam video da se tamo dešavalo. Onda kada su nju pitali da su stavovi značajnog broja ljudi bili da ono što se tamo pokazalo i nije baš nešto što je reprezentativno, čak su neki to nazvali đavoljim nekim prezentacijama, Sodomom, Gomorom i nečim što ni na koji način ne može da unapredi jedno zdravo društvo, ona je rekla, pa znate, nije to baš tako, kažem. To su trendovi koje moramo da pratimo i trendovi koje moramo da usvojamo. I ja mislim da te trendove ne moramo da usvojamo, još manje da ih pratimo. Fantastična je stvar kad ste u prilici da u danu muzeja, Međunarodnom danu muzeja i Evropskoj noći muzeja koja će biti večeras, prisustvujete predstavljanju projekata koji u potpunosti menjaju lice ne samo Beograda, već mogu slobodno da kažem čitave Srbije. Evo nas danas ovde na Savskom trgu. Ministar i potpredsednik Siniša Mali je predstavio fantastične projekte koji će biti u Srbiji realizovani ne u narednih 10, 15 ili 20 godina, već koji moraju da budu završeni do 2027. godine, do svetske izložbe Expo koje će se dogoditi u našoj prestonici. A šta su ti projekti? Pa evo da krenemo od ovoga gde smo sada. Podsjetit ću vas, ovaj ovde deo grada, dakle Savski trg, do pre samo nekoliko godina bio je jedan od delova grada koji se zaobilazio. Ovde niste dolazili, osim ako ste stizali železnicom negde iz daleka, onda gledali kako što pre da se sklonite odavde. Ovo je danas jedan od najlepših trgova u Beogradu. Njega krasi ova zgrada stare železničke stanice iz 1884. godine, u kojoj ćemo u narednim mesecima, dakle ne u narednim godinama, nego narednih 2 do 3 meseca već imati jedno veliko gradilište Istorijskog muzeja Srbije. Zgrada koja se nalazi iza nas, pošte broj 2, arhitekte Momira Korunovića, koja je bila ozbiljno oštećena u toku Drugog svetskog rata, potpuno izmenjena nakon rata, dobit će svoj stari izgled, ali kao potpuno nova zgrada, to će biti jedna od najlepših fasada u našem gradu, ali nije fasada zbog fasade važna. U toj zgradi će biti dečiji muzej. Dakle, zapamtite, prvi put dečiji muzej po ugledu na Zoom muzej koji recimo imamo u Beču. Upravo onaj muzej koji treba da bude inkubator da od naše dece stvori buduće ljubitelje i poslanike kulture, buduće umetnike i kulturne radnike. Dakle, dečiji muzej plus 2 pozorišne scene.
ako pogledate uz Nemanjinu ulicu, to je Muzej grada Beograda koji čekamo godinama, koji si ti, Siniša, još započeo 2016. godine u svom gradonačelničkom mandatu i napokon to će biti najveći muzej u Srbiji, dakle po kvadraturi veći od Narodnog muzeja, Muzej grada Beograda. Niz Savsku ulicu, to je zgrada bivšeg Jugošpeda ili fabrike hartije Milana Vape, novi muzej Nikole Tesla. Neću ja sve da govorim, nešto će sigurno reći i Siniša, ali ovo su sve važne teme. Ovo su ozbiljno važne teme kada je u pitanju kultura, ne samo Beograda, nego Srbije. Nama će doći milioni ljudi 2027. u našu prestonicu. Tim ljudima moramo, pored našeg gostoprimstva, naše dobre kuhinje, naših dobrih rakija i vina, da prikažemo u svoj našoj punoći našu srpsku kulturu. Dakle, deo tog projekta jeste ova muzejska ili kulturna četvrt, ali to svakako jeste i sa druge strane Save, kapitalni objekat. Mislim da je to treći, ne pardon, to je četvrti po redu namenski muzejski objekat koji će se graditi u Beogradu. Dakle, neke zgrade kao što je ova pored nas ili ova iza nas se prilagođavaju muzejskoj nameni, a Prirodnjački muzej će biti nešto potpuno novo, što svakako zaslužuje muzej koji ima preko 2 miliona eksponata u svom depou i koji baštini tradiciju dugu 130 godina. Ovo su glavni veliki projekti. Takvih projekata biće još više. Biće i manjih projekata o kojima ne stižemo danas ništa da vam kažemo. Biće ih i van Beograda, širom naše Srbije. Ali ono što mogu sa punim pravom i legitimitetom da tvrdim, dakle, ovo je zlatno doba ne samo srpske ekonomije, ne samo srpskih javnih finansija, nego posle ekonomske, finansijske obnove naše zemlje sledi i ozbiljna duhovna, kulturna, umetnička obnova Srbije, a ona upravo počinje ovim velikim projektima u našem glavnom gradu Beogradu, koji su usmereni ka ljudima, koje pravimo dečiji muzej zbog naše dece, istorijski muzej zbog svih naših građana, ali naravno i zbog svih onih koji budu dolazili u Srbiju, tako i sa muzejom grada Beograda, tako i sa Teslinim muzejom. I da zaključim, dakle, samo kroz ove projekte koje sam danas pomenuo, naš glavni grad dobija, verovali ili ne, preko 50.000 kvadratnih metara muzejskog prostora koje do sada nije imao. Muzej Nikole Tesla je bio u prostoru od 250 kvadratnih metara. Prelazi u zgradu koja ima više hiljada kvadrata. Dakle, ovo su promene, kao što vidite na ovom konkretnom primjeru, takve su promene u svemu i u čitavoj Srbiji. Danas na Međunarodni dan muzeja smo se okupili ovde na Savskom trgu, ovde u Beogradu, da pokažemo građanima Beograda, ali i građanima Srbije, šta sve radimo kada je kultura u pitanju. I samo u narednih nekoliko godina vidjet ćemo 6 rekonstruisanih ili novo izgrađenih muzeja samo ovde u našem glavnom gradu. Ova zgrada stare železničke stanice iz 1884. godine biće istorijski muzej Srbije. Već smo dobili građevinsku dozvolu, u narednih par meseci ćemo izabrati izvođača radova i krećemo u rekonstrukciju ovog muzeja. U narednih par godina Beograd i Srbija će prvi put dobiti svoj istorijski muzej. Ova zgrada ovde, stare pošte, dakle zgrada koja će dobiti potpuno novi izgled, upravo onaj izgled koji je bio i pre rata, dakle pre nego što je zgrada i bila porušena u bombardovanju, to je remek delo i u toj zgradi će biti novi dečiji muzej i bit će i dve nove, potpuno nove pozorišne scene. Malo dalje niz ulicu, Savsku ulicu, imate zgradu Milana Vape iz 1924. godine. U toj zgradi bit će novi Muzej Nikole Tesle. Dakle, na pravi način ćemo tog velikana naše istorije prikazati i pokazati. Imaće potpuno zaslužen prostor da se sve ono što je on radio tokom svog života prikaže na pravi način i postaće još jedna velika atrakcija i naše zemlje i naše grada. Ovde preko puta reke imaćemo potpuno novi Prirodnjački muzej koji ćemo izgraditi odmah pored Muzeja savremene umetnosti. Krenula je rekonstrukcija u Resavskoj ulici Muzeja grada Beograda. Nikola je to i rekao, bit će to najveći muzej ovde, dakle negde oko 17.000 kvadrata. I onaj muzej vazduhoplovstva pored aerodroma potpuno ćemo rekonstruisati. Dakle, to je 6 potpuno novih ili potpuno novo rekonstruisanih muzeja samo u našem glavnom gradu. I to je veoma važno da građani Srbije, da građani Beograda znaju. Ali vidite kako
jedna investicija kao što je Beograd na vodi, bukvalno vas vuče i tera da investirate dalje. Iza ove zgrade, stare železničke stanice, samo za par nedelja imaćemo kamen temeljac za novi vrtić i za novu osnovnu školu. Ispod muzeja, ispod mosta Gazela, gradi se nova pijaca, najveća pijaca u našem gradu, koja će biti i potpuno nova atrakcija po uzoru na neke pijace koje su se gradili, koje se grade u Španiji, recimo. Ložionica, dakle mesto kreativnosti, mesto okupljanja mladih, biće gotova do kraja godine. Grad Beograd će dobiti novi most ovde preko reke Save, umesto ovog tramvajskog mosta, mosta po dve trake u oba smera, sa trakom ili stazom za pešake, za bicikliste takođe. Muzej koji, izvinjam se, sve mi je danas oko muzeja, pošto je danas dan muzeja, dakle tunel kod platoa Ekonomskog fakulteta, krećemo da gradimo u narednih nekoliko nedelja. Dakle, zamislite samo, imate novi muzej, novi most preko reke Save, plato Ekonomskog fakulteta, gradi se tunel koji će povezivati plato Ekonomskog fakulteta sa bulevarom Despota Stefana, dakle, ogromna prednost i ogromno rasterećenje saobraćaja i kroz Kneza Miloša ulicu i kroz Takovsku ulicu. St. Regis hotel će imati takozvani soft opening već u julu mesecu ove godine. Hotel Britol nedaleko odavde otvara se u septembru ili oktobru. Svetonikolski park dobit će potpuno novo ruho. Ispod tog parka izgradit ćemo novu podzemnu garažu od 450 mesta. Imaćemo novi pešački most umesto starog železničkog mosta, koji krećemo da gradimo i da radimo takođe u narednih nekoliko meseci. Bukvalno, mi ćemo da uklonimo one šljunkare sa novobeogradske strane i onda će građani Beograda, građani Srbije, posetioci, turisti, moći lepo da prelaze s jedne strane reke Save na drugu i preko tog pešačkog mosta. A na ovom mestu gde svi stojimo danas, tu se ukrštaju i prve dve linije beogradskog metroa, dakle prva linija koja će biti gotova 2028. 29. i druga linija koja će biti otvorena dve i po godine kasnije. Dakle, potpuno menjamo i grad Beograd, potpuno menjamo našu Srbiju i svi ovi projekti su deo plana i programa koji je predsednik Vučić predstavio, koji se zove Srbija 2027, gde imamo 323 ovakva projekta koja su vezana za celu Srbiju u svim sferama i društvenog i ekonomskog života. I ono što je meni posebno važno da naglasim, dakle, sve ove objekte, sve što radimo, od muzeja, od tunela, od mostova, od škola, od vrtića, dakle, ne radimo samo zbog objekata. Objekti nam nisu važni, važni su nam ljudi. Dakle, radimo da bi naša deca imala kvalitetnije detinjstvo, da bismo imali šta da prikažemo i kada je naš grad u pitanju, ali da bi se ljudi osjećali bezbednije i sigurnije, da bi imali bolji, veći kvalitet života. Svaka ova investicija nam povećava i jača ekonomiju. Jača ekonomija znači i veće plate, veće penzije, a kao što znate, nama je cilj da 2027. godine, do kraja te godine, imamo prosečnu platu u Srbiji 1400 evra, prosečnu penziju 650 evra, minimalna zarada da nam bude 650 evra, da nam naš BDP 2027. godine bude 100 milijardi evra. Pa ovo su projekti. Dakle, ovo su te male stvari, neke i veće stvari, koje polako guraju našu ekonomiju napred. Ekonomija nam raste, za razliku od ekonomije i većih, razvijenijih zemalja u Evropi pogotovo. Hoćemo da nastavimo tim tempom, hoćemo da menjamo Beograd, hoćemo da menjamo Srbiju. Program Srbija 2027 je upravo zbog toga tu, ali još jedan put, u centru svega su ljudi, briga u ljudima, da njima bude bolje, da oni imaju kvalitetniji život i da im raste životni standard i na takav način da i našoj deci ostavimo bolju i kvalitetniju budućnost. Hvala puno. Hvala.